Evo, nalazimo se na Drini i ovde pokušavamo da napravimo nešto da ličimo na neki normalan svet. Vidite ovde iza mojih leđa i u prilogu ćete videti koliko tu ima smeća. Najmanji je problem što ima ovog šuta. Veliki je problem što ljudi bacaju smeće i što bacaju uginule životinje. Mesna zajednica Badovinci je napravila dogovor sa firmom Tempest Trade. Izašli su nam ljudi u susret da sa njihovim mašinama zgrću ovaj šut i da popunimo ove rupe. Jer ove rupe, kad se popune, ponovo će krenuti tu da raste i šuma. Imaćemo zeleni pojas pored Drine, tako da bi ovom prilikom zabolio sve svoje meštane. Slobodno, ljudi, bacajte šut ovde, a šut je cigla, stene, kad se zida, znači kad se kopa. Slobodno bacajte, ali nemojte bacati na put. Bacajte, sad je očišćeno do ivice ovih rupa. Nemojte bacati uginule životinje, nemojte bacati smeće, dajte da pokušamo da uredimo da ovo liči na nešto. Još jednom zahvalio bi se firmi Tempest Trade i ljudi su nam obećali ponovo kad se nakupi ovoga, izaći nam u susret da će ponovo to uraditi, i ne samo ovde, nego komplet ovaj deo, da se zatrpaju ove rupe, da ovo liči i ole na nešto. Tempest Trade firma bavi se eksploatacijom šljunka, a vrlo dobru i tesnu saradnju ima i sa mesnom zajednicom Badovinci. Mi smo izašli u susret ovde u mesnoj zajednici da saniramo ove šljunkare, jednostavno da ovaj šut koji je ovde izložen, da zguramo u te rupe i da zatrpamo i da dovedemo nešto da priliči i liči na neku pravu lokaciju, da će nekad nići ta šuma, zelenilo, i da će se pojaviti taj zeleni pojas. Imamo i obavezu neku, što kaže, normalnu ljudsku, da izađemo u susret mesnoj zajednici, jer mi tu sarađujemo, svaki dan smo s tim narodom, pa bilo bi red da ih jednostavno malo pomognemo koliko možemo i koje su naše mogućnosti. Firma se bavi eksploatacijom šljunka. Mi sve potrebne dozvole od javnog preduzeća Srbija vode posedujemo i plaćamo sve obaveze, dospele obaveze prema javnom preduzeću Srbija vode. Samim tim mi planiramo ovde duže vremena da ostanemo, pošto će se vršiti radovi na novom ovom autoputu, odnosno brzoj saobraćajnici, samim tim moramo imati te dozvole za legalnu eksploataciju šljunka na području mesne zajednice Badovinci.